Kako si živjela u Stubalu u staro vreme? Pa dobro sam bila. Od nekada bolje bilo, mislim, gore u Vuk. Gore u Stubalu, ali gore u Vuk. Smo bili sa mužem gore. Mm-hmm. Ja sam sa njega gore bila. I posle smo od tele ili od deka. I tu smo prijeli kuću jedno drugo. A gore smo živjeli. I posle smo došli u dek i bolje bi bilo ovdje. A gore ono kao Kamenjak i Lenko Žarko znam kad smo bili u školu. Milenka znala ovaj što mu glavu udari mu od kaminu na Milenka. A on onaj Straško Munjin. On od gore, od dole, dubal, ti si Straško Munjin, ti si Straško Munjin, tako ga nazval se Straška. A on uzel ovoliku kaminu, pod od gore odtovali, on udari ga i u glavu, na Milenka. Lele, ono toj, to se sa snijega u... Kod lekara odmah. Tako bi... Straško Munjin, znaš Straška Munjiva? On bil gore na kole odgore. A ono tu i kaben imao. A Milenko od dole, a ona... Ovaj mu rekal, Milenko... Straško Munjin, Straško Munjin, tako je mu rekal. A ona je povede od gore u ovku kaminu. Pa ga udari bre, u glavu ga udarili. I otošu voda doktori, kod lekara odmah otošu. To je pamtim dobro. Ono Milenko jednu godin poster od mene. Pričaj kako vlasta išel da sa Donču da kradne slive u Petrušu. Pa išel doma. To je moj deda živo. Slive kradi, nego kradi grojze, perča i... Odavna ne su bile slive toliko u ovaj kraj rodile. A taj jedan deda perča, naš dedin komšija, on išao onamo za novo korito i videl... u između nemoj da se moš Vitkovac i pa u onobre Valjevičarci, kod Valjevičarci. Aha. Mogo slive rodile pokre put i on jednu večer kaže ajde Vlasto, ajde s mene. Pa dobro, ajde idem s tebe. Ono, misio, kaže moj deda, odismo, stavnilo se, ništa se ne vidi, ja ne znam, prođosmo Drenovac, hajde, ja ne smem ništa, kaže, da ga pitam, on opasan starac bil. Hajde, dojdosmo u Minićevo. Pa i prođosmo i Minićevo, de sakče da stignemo. Poneli smo dve krošnje. I ajde na gore, pojdosmo za kude Petrušu. E, baga. To je. Da. I kad kude Valjevičarci, on veli, ajde vam. Slezo smo mi po jednu vrvinu, kad ono, slive, beli svet, beri bre, veli meni perča, beri, pe bavljom, mora da berem, kaže, to je, nabra smo mi po jednu, jedva i vlačimo, i ajde, nazad, jedva smo i doneli, kaže,
kad smo stigli ovdje, ono petlovi počeli da, da pevaju. Jel tako je bilo, Slavko? Tako je. Ma evo neke reči o nama u Ošljani, na primjer, mi kažemo za merdevine, u Ošljani se kaže soba. Dobro. A ovdje kažu litra. Isto si u Kožej kaže soba. E. Pa da. U Vrbicu je, ja mislim, da je slično kao u Ošljani. Zato što si u Vrbicu kaže, li, kaže soba. Kožej i Stubal, na primjer. To mogu da uporedim. Ona je poreklom, na primjer, iz Kožej. I ona... Pa mi smo gore. Kaže da je iz Buk. Buk, oni su živjeli gore. Čekaj, kako beše, Slavko? Kuj je iz Kožej? Kuj, da ne slažem ja. Moja tetka na, na moju mater, sestra. Aha, dobro. Sestra i... O namo se kaže, el u Kožej se kaže sunce, a ovdje sunce. Sunce. U Kožej. Ako u Kožej tako je. A ovdje? Srce. A ovdje sunce. Ali ovi u Marinovac isto kažu sunce. Pa ne bile sestre. Jel tako? Tetka Duša sunce, i moja da. Mati, one sestre, pa te gaj se siročići. Ovija Bugari i pobili. Obede Bugari pobili. A kako je to bilo? Pa eto, je, moja mati je nam bila ovam na stranu od Vudeka. Kad ideš od Vudeka, ono od Vudeka na, na stranu. Dobro. I imala ovija bigunci. Bigunci. Pa dodili kod moju mater. Dodili da im dava leba, da im sve. I ono pa su uzeli pa ju prevarili nekako. I tako je to je bilo. I oni ju poveli na sred selo. Tetka je njojna. Ona uzela jednu ruku na, u jednu ruku, drugu u drugu. I oni te ga uzeli pa ju pobili. Pa ju pobili. Obe dve. To je tako bilo. Pa je li ubili s pušku ili... Pa s pušku. Ubili, to je na deda Gaju, to je mu, komu se pada. Zato je čovjek bio. A sin mu bili u, u Sarajevo. Tam u vojsku bili. Pa smo mi bili, mi smo bili kod, kod njegu vojsku. A mi je u Novogore selo, ali ga nikako ne bilo. A kad si se ženila, baba? A? Koju godinu si se ženila? 42. čini mi se da beš. Sam se ženila. Pa kako je svadba bila? A? Ajde pričaj kako su došli po tebe. Došli po tebe gore u Buk. Aha. Pa kako je to bilo tada? Jel ste se znali od popre ili? Znali smo se. Znali smo se. Ja sam mene... I on mene volel i ja sam njeg volela. Aha. Tako smo bilo. 42. 43. bilo. Kad bi, bili smo... Bilo se razmirilo? Pa da bome. Pa moja sestra bila postara od mene. A ja sam pomlad. A ona bila 3 godine postara od mene. Ja, moja mati ona... Sve je priča ovak, veli. Da se, da se dignete jutro rano i da spremate sve što treba za, za, za svadbu. Sve što vi treba. Treba vi čarape, pa mi treba peštir, pa im treba, sve vi treba. A vi da se dignete rano, pa da rabotite, moj, moja mati. I mi se dizamo rano i tako je.
od rano počelo da pričamo. Išli smo pokraj put kroz krave i ja i ona smo išle. I honite ga mi uzmo, pa smo bili u Dubravu sa krave, ja i ovaj kamenk. Hite ga uzmem pa puštimo u jednu livadu, onam, na našu njivu. Ha, i malo, kao trava neki malo. Ha, mi uzmemo od dole i malo branište, a mi se skutamo u branište, ja i moja kamenka, mi se skutamo u branište. Kad dojde dojde ovaj, da im uzne i ulari. Ovaj. Gazda, došao gazda od livadu. Aha, na, u livadu. A on uzne pa ima sturi i ulari na krave, pa otera u opštinu. Otera u opštinu. I naši... El ne paljak bil? Paljak, paljak. On odnese to je on u opštinu. A moj, naši, moj otac i kamenka mu onaj. Tvoj bašta, pričaj kao što se priča. Aha. I pa bašta na kamenku, a moj bašta Danilo. I on uze pa im odnese to je u opštinu. Lele, ko to da pravimo sada? Nema se skoda da je doteramo. Sve uze pa... Nema više. I oni otidu u opštinu. Oni dal to je. I ete ko bilo. Pa pokre put smo išli sa kamenku. Pokre put. Pa ovde je drpnu korenje. Pa davamo na krave. Pa to smo decije bili. Sa skrave. A perče i moj vlata, evo je što je gore. Moj vlata. I perča hodi uzeli pa kradnu na ovoga. Na dragu gore. Oni uzdu pa mu kradnu grojze. Lele, Bože mili. Saka nigde to ne idu ljudi sa skrave da pasuje da. Čuvaju se u štalu. To niko ne ide sa skrave. Niko. To je tega bilo. Neći jesmo bili. Uzimam, pokraj put uzimamo moje korenje. Pa davamo na krave. O, to je bilo. Kradnete. Pokraj put. Ognjište i malo. To je malo nek. Ognjište. U buk, ili malo? To u buk, ovde ne verujem da ovde da je malo ognjište. Pa je malo. Ne je bilo ovako kao kuće, nego bilo kao onak... Kao iža? Manečka. Iža? Aha, pa iža. I tu se spremalo, ili tako? Pa spremalo se tako. A koliko sobe imala kuća gore? A, pa imala se gore. Imalo... Dve sobe, ne, tri sobe. Jedna manečka i dve pogorbe. I iža. Čuvali po dve kravice, tri i ništa više. Po dve krave. Se peko lebu u ognjište. Aha, u ognjište. Leba. Pa te ga je nacuramo žar, pa do zgore turimo vršnjak, pa turimo onaj žar. I kad uzmemo... Ono, dobro te ga je, ne loše, ognjište da zgore, turamo i dobro, ne loše. A od kakvo brašno ste mesili? Pa brašno ovako, prosto, prosto su, prosto. Od kukuruz ili? I kukuruz, o, kukuruzica. Od raž? Pa da. I od njega imalo? Imalo pa. Njega. Ali ste vodu nosile od kladanaca do zdolu?
za slušanje. Znaš gdje je bilo gore? U Buk. Koliko daleko bilo? Pa ja sam zaboravio, koliko beše daleko? Daleko bilo, stvarno bilo daleko. To smo pa na kobilku, pa čas jedno, čas drugo premetnemo, čas drugo. A ono daleko. I otodimo tam, še mi gore smo bili. Bili smo svi malo neka. Bila vida bilo. Komšilaki malo. Komšilaki malo. Da, pa vida. Pa Mile Majmun. Njegova koja beše. Pa ja on deka, ja sam otišla gore kod vidu da mi šije nešto. Jer ona imala mašinu, šivaču. I ja sam otišla gore da mi nešto se šije mene. Lele, a moji bili u kožalj. Da, na rezdicu. Bili u kožalj. Tegaj, moja tetka Duša. Ona bila tegaj gore. Oni bili u kožalj. A ja sam bila u deka. Pa sam otišla gore kod vidu. U mug da mi šije nešto. I kad pođe bodo od gore, ono, gdje baš Mile Majmun bil. Mnoga se koje zovu Mile Majmun. Kad sam ja, onda je mnogo bilo kamenjak. Lele, kad sam ja padla od nek, baš kamenjak. Pa je od dekovoj. Eto tu. Pa je od nek. Pa od gore. To me sve pa sam od gore došla krva. Kad sam ovak padla na ovak na mene. Lele, kad sam došla od gore, ono, sam se krvava. A moji još te nema. A ja treba da turam na krave, treba da i ranim. A oni moji nemaju iskožalj. Ja sam turila litru ovdje kad na štalu. Ja istila sam krvava, ali moram da turim na krave. Da mora da jedu. I ja sam tega gore propatila logo. I eto to je. Od tega je bilo. Tu je. Pa sam ja posle išla dole u Zaječar na kod doktora jednoga. I on mi uze pa mi prepiše jedan lek. Neki mast, da ga mažem. Ja tega si ga mazatu i sve. Pa malko mi kao drug se bilo. Ali si imao je dek. To koje će stalo. Lele. A ja sam krvava, a moram da turam na krave. Lele Bože. Ja sam se ispatila mnogo gore. A ono, gore, bunar, a ono, daleko blogo, koliko od ovdje kad do nam do del, samo breg, pa breg od dole. Lele, samo čas na jedno ramo, čas na drugo premetam, čas na jedno, čas na drugo, ono nema. Lele, ja sam se mnogo ispatila tu. A ja sam ga volela, a ako je to i daleko, ako moj, ja sam ga volela, a eto i on volen mene. Vidite koje smo. Jao Bože. A mi ko šiće uzdemo pa one od tude pojedu pa mene. Ajde Slobodanko, ajde ti. Dobro, ajde, ja tu idem, ajde. Pa ja sam s njim pa. Poslije i one druge, pa Vida, pa Dara, pa Rosa, pa komšiće smo bile. Samo daleko bilo mnogo. Moj ujka Milan, evo na ovoga lascu, ujka mu. Veli, nemoj da se ispaštate gore po Buk, nego da dojete kod mene, veli.
ono, to je njegov ujka, Milan. Ali mi ne smo hteli da idemo. Posle on, tražili ljudi dole da ga oni čuvaju. Oni ga čuvali jedan put da, od Milana. Čuvali ga. Ali ono živka risti da posle otrčala kod njega da uzde nju živka. I posle uzeli živku, posle ona, ali on tijeli nam da uzne. Tebe? Aha, da ne uzne mene. A kako išli da prose Micu Lećinu tamo? A? Micu Lećinu. Aha. Kad otišli da ju prose Vlasta i ovaj, baš tamo. Vlasta je koji beše. Pa baš ta na Vlastu, kako se zvalo? Đorđa? Đorđa. Pa. Išli oni, moj svekar i ovaj je. I Vlasta. Da uzme Micu. Ali on ne tel da uzme Micu. Mica tekva malko, grmevka tekva malko. On je netel posla da uzme Micu i Vlasta valjem da uzme Micu. Ali on netel. Netel uzme. Ali jel mu dali darovi tam kad otišao? Jel mu davali darovi u Marinovac kad otišao? Cedilo, kvo, ne, čarape, šta mu dali? Dali mu cedilce, dali mu čarape, no drugo. I posle on ju nije, ne je tel što je mnogo visoka. A, pa za to je ne tel nju. Za to je tel. A moj baš sad bil u Bor, davno. Pa mu tam, unutra, daš unutra kad bilo da raboti u Bor. U Rudnik? Da, Radel. Moj baš sad, Radel u Bor. Lele. Pa ga zakopala od gore. Zemlja. Ono, unutra. Ona Radela unutra. I rote ga je. Ubilo ga, padlo i na njega. A, i na njega od gore padlo. I otkupovali ga se. Sve ga otkupovali da ga bude bolje, bolje. On malko Radel pa i primil penziju i posle... Primil penziju. Ma nije ni godinu dana Radela. A, i to ga ubije, malo nesposoban. Skvo bil nesposoban, s ruku, s nogu. Skvo bil nesposoban? Na grbinu. Aha, na grbinu. Na grbinu nekaj bilo. Njemu bilo tako. Kad padalo ovako, ono odgor ga pritislo. Na leđa, pritislo ga. Ali išao sve pešće do... Dokle išao pešće, do Zajčer? Pa išao za bome, išao. Kad na Rabotu da ide? Pa da bome. On je išao i tamo sedel nedelju dana koliko je onda si dolaze, ne može svaki dan da ide. Ide po Minićevo i uzne jednu kravu pa ne valja mu. Uzne pa mu vrne drugu, pa uzne još drugu neku, pa uzne nju, pa sve tako je on bil. Džambas? Džambas bil. Ko je išao na Ćupriju kad onoj noću, aha, kad osenje pa ulezalo u onoj kuću? A, to je moj svekar. Mm-hmm. Lele, on išao iz Bogovinu. On u Bogovinu. Ovo je... Rudnik. Imao on, ko je on živel. I u Bogovinu Radel. I udari na Drenovac. A imamo u Drenovac neku rodbinu. A on, veli, on i to pričal. Veli, ja veli, idem, ali noću ide. Pa on nešto ide pred njega. Ide nešto pred njega. Pa veli, i ja idem noću. Tako ide, pa se cura nešto. Ide neći. Pa se cura nešto. Pa i ja idem noću. A on rekao li on tega. Kad već dojde do dom, on rekao, pa ja idem. Ja idem noću. Tako je rekao.
I ja idem noću. A djete koje... To je neka osenja pričala sveta koji... Aha. Ja idem noću. A te koje? I ovaj, ko samo se podigla na glavu, je li tako? A, podigla mu neko sad na glavu. I ovaj, kad da prejde most, on rekao, da ti je be materi, ja idem noću. Aha, te koje? I ono kaže nešto u vodu, pljus. On posle u vodu. Ali, i posle gdje stigal, kod tu rodbinu? To kod rodbinu našu. U Drenovac. I ko je lupal na vrata? Pa lupal pa. I kad ga videl ovaj? Videl on. On pocrnel sve? A, lele veli, kao veli kad, moje veli, Đole, oni kad tako zvali. Moj Đole veli, ono mu se veli podigla koza na glavu, koza na glavu mu se. Podigla mu se glava, koza na glavu. I pocrnel? Pocrnel veliš, lele. On to pričal, Đorđa i Malita, kod bicu bili. Mu dali bi nam nekakve, bili, dali mu terape, dali mu peštir. To je kad se ženil za Micu. Pa da, za Micu kad bilo. To ju ne tel što je visoka. E pa ja neću voli Micu, ja njega neću, Micu neću. Odvede udari ga veli po dupe, čekaj veli da ti kažem. To Đorđa, deda, njegov otac ga bio što neće da se ženi za tu Micu. El ga bil? A. Što se neće ženi za Micu? Za Micu, neće se ženi, a on udari ga sa tovagu. Pa nego mora da se sluša stariji. Čekaj veli da ti kažem. Nećeš Micu. Što nećeš Micu? Za koje nećeš? Pa neću veli na Micu kada ovo pa. Neću ga. Vi niste odustali, jel vrnuli dar baš? Ha? Jel vrnuli dar? Pa vrnuli ga. Cedilo. Cedilo i cedilo, na glavci. Cedilo na glavci. Na glavci i čarape. Peštir. Vlasta rekao, neću ga bre, neću ga bre, ej, neću. Neću Micu. Pa koga hoćeš? Ja hoću Slavku, Slobodanku, za mene. Ja sam Slobodanka prava, a posebe da zovu Slavku. Kad si se ti ženila za Vlastu, jel si i ti davala takoj? Pa mogu se. Ne sećaš se? Samo ne sam ja išla, nego... Aaaa, on došao zet na kuću. Moj deda, Vlasta, posle si išli ovdje, kupili taj plac. On to i dan danas se na nju vodi. Udade li se Mica posle? Udala se. Za leku. Za leku predsjednika. Za leku, on bil predsjednik. Ona, on će da ide za predsjednika. Ona će ide. A Vlasta lovđija bil. Vlasta bil lovđija. Svako jutro ono to odi u lov. I ovaj gore, ovaj. Što odik. Starac ovaj što je bil Vladimir. On jutrom dojde sa bajle kod Vlastu. Ajde, sad idemo zajedno u lov. I ono, otide sa Vladimira. I ovaj Vladimir otišao kod njega. I donesu zajka. I donesu zajca. Zajac. Da, zajac. Pa, znaš, Nada Čiride što je bila gore. Znam. On bila Nada. Ona je, ja sam išla sa sobce, a ona je išla sa mene, pa četimo zajedno sa sobce. A ono detište je bilo, ja sam postara. I ono bre, pričivkaš, a nije lovđije. Čerovi valjda. Čerovi. Kad oni nekako, oni uzeli pa ga, Nada nekako uzeli pa ga vrljal sa kamine i ono stade lovđija. I on uzme i donesemo od gore, pronesemo ja i Nada. I kad dojdemo doma u Vuk, i ona ide da ga deremo, pa da ga pečemo. Jao Bože.